Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan tutorial o Pascalu, naravno o programiranju. Pa sada ćemo mi pričati o... Sada ćemo mi pričati o našem trećem tutorialu, a to je odnosno kako se... kako naš program koji napišemo razumeva redosledom. Znači kojim redosledom on ispunjava naše zahteve. Ja bih to više nazvao memorijski koncept tih variacija, odnosno oscilacija. Znači, prvo ćemo, primjer, napisat ćemo gore sad ćemo, evo samo sekund, ovo mi je ostalo od prethodnog tutoriala, ovo ćemo da obrišemo. I ovo ćemo još. I sada idemo ovako. Znači, prvo ćemo... Prvo, naravno, ovo var uvek ostaje. To ne diramo ništa. Samo ćemo da dodamo sljedeće. Znači, primjer, napišemo var variable, ovo var v, pa dve tačke integer i tačka zaredna, to ide uvek, to sam već objasnio. Sad ćemo staviti v, pa možemo staviti oko dve tačke, pa ide jednako. Dve tačke jednako, napišemo jedan, pa tačka zaredna. E, pa onda ćemo iz svojega na primjer napisati, napisat ćemo isto, samo ćemo umjesto cat staviti trojku. Pa ćemo napisati write ln u zagradi v i točka zarez i read ln, naravno to ne je naša najvažnija opcija, ali ovo radimo. E, sad ću vam nešto pokazati. Idemo u compile and run projects. Mi čekamo da ga pokaže i evo ga. Ovdje pokazan nam je broj 3. Zašto je pokazan samo broj 3? To ću vam sad objasniti. Kada je naš program čitao ovu... Kada je naš program čitao ovaj naš zapis, on je naravno pročitao da što treba se uraditi i išao je na start, naravno. Prvo je napisao 1, ali je zato... Ali nakon toga, kada je vidio trojku, on je ispisao samo trojku. I ispisao je naravno v, vrednost v, i ovo je oznaka, znači da program stoji dok mi ne stisnemo enter i završio s tim. E sad, znači program sve čita od onzgo na dole i prima informaciju, znači kada čim je sa keca, prešla informacija je ista, samo na trojku. On je znači ostavio samo trojku, a keca nije više nigdje spomenuo. Znači ide, znači sada smo napisali, evo možemo opet napisati čak i ovako. Ostavit ćemo 10.000, najbitno je. 10.000, on će, poleća će biti. On će ispisati samo tih 10.000, znači piše samo onu posljednju vrijednost koja je zapisana. To je bilo to u ovom tutorialu, hvala što ste pratili i vidimo se u nekom narednom. Hvala.